Pravit ćemo pirinač sa šampinjonima. Sad ćemo najpre da izlimstamo luk. Malo ćemo posoliti da se luk bolje izlimsta. Sad kad smo malo upržili luk, sad ćemo da dodamo šampinjone. Šampinjoni su pustili vodu, znači ne treba ništa dodavati, vodu nije ništa drugo. Sad ćemo suvi začin da dodamo, crvenu papriku mlevenu i bibera. To već po želji kako ko voli, znači više ili manje bibera. Pirinač ćemo skuvati i samo ćemo onda dodati u izlimstani šampinjon. Sada ćemo staviti pirinač. Izlimstali smo šampinjone, pirinač smo skuvali, pa ćemo to sjediniti.